Gospodine predsjedniče, dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Vidim radnu atmosferu, ima dosta ljudi. Da. Dosta ljudi u biračkim odborima i onim drugim, a vidim dolaze i ljudi koji glase. Tako je. E sad naravno ono što me interesuje to je broj upisanih birača, Poljska Žana je veliko selo. Tako je, 1082 upisanih birača, presek o izašlih birača je 545 u 17 času, znači sad je u 17 času. Da. To je 545, znači u visokom procentu preko 50%. Je li vam prvi put da ste u ovoj ulozi? Ne, ne, ne. Evo zašto pitam, da, u odnosu recimo na raniji izbor, je li ovo bolje izlaznost? Jeste, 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 ali moje iskustvo je znači sa manjim sredinama, tako da je tamo manji izlaznost, ovo je veća sredina, da kažemo tako, i onda je to velika. Dobro, recite mi od jutra za sada, ali... Kako ja obično pitam, u šali zvanih i nezvanih gosti je... Ne, sve je uredno, znači sve je to, znači pod kontrolom je, trudimo se da to uradimo kako smo dobili instrukcije iz opštinske izborne komisije. Ljudi iz Cesi da ovim psa neko... Niko za sada niko me je dolazio. Od medija? Samo vi. Samo ja? Tako. Dobro, sve ide okej? Okay. Tako je, nadam se uspešno. Do kraja da će biti dobro. Tako. Ovi bolesni išli ste da... Tako je, sedmoro osobe je glasalo, znači van biračkog mesta.